77-godišnja Julka Trajković iz sela Koćura ostala je sama u trošnoj kući u tom planinskom selu. Spas za ovu napaćenu staricu bio je kolektivni smeštaj, jedini koje naš grad nudi. Nemam gde. Zašto nemate? Kuća mi je pala, domaćin mi je umreo, ćerka mi je umrela, udata je bila, umrela je, selo Probražanje je udata bila. A vi odakle ste? A ja sam Doljno Puniševce devojka, iz Koćuru sam se udala u Koćuru. Tamo u Koćuru je pala kuća, ili tako? U Koćuru. Nije ima ko da vam pomogne da sredite kuću? Nema. Nema. I da imam kuću, sama ne mogu da živim. U ovom trenutku je 37 korisnika u prihvatilištu. Zatekli smo ih u prijatnoj i opuštenoj atmosferi, uz društvene igre i bavljanje omiljenim hobijima. Prostorija je topla, a osjeća se i miris ukusnog ručka. Lepo nije ovde. Radite ovde? Pa što radimo? Poviše nas se sedimo. Ne radimo ništa. A toplo vam je, imate da jedete? Ima, da ima i da jedemo, ima i da pijemo, što kaže, ima i da se grejemo. U toplu uživamo. Ljudi su dobri, trude se oko mene. Baš ne mogu se požalim ništa. Malo idem u šetnju, malo čitam, malo televiziju gledam, malo se šetam. Toplo vam, fino ovde, imate društvo? Ima, imam društvo. Pa dobro je, meni je dobro. Ja mogu da izlazim još, mogu da sama sebi, da sređujem svoju sobu, da perem zavesu, da brišem. Jer to me malo tako ispunjava. Možda ne mogu, ali trudim se, pa se odmorim, pa opet. Ipak treba nešto čovjek da radi, bez obzira na godine. S obzirom na to da u gradu nema staračkog doma, ovo je neka vrsta prelaznog rešenja. Tu se smeštaju socijalno ugrožena lica, bolesni, oni koji su u posebnom okruženju gde o njima nema ko da brine, kaže Dejana Bogdanović, direktorka centra. Onda nam se broj korisnika obično poveća u toku zime i ima puno tih starih koji jednostavno mora da prežive taj zimski period, onda ih centri za socijalni rad obično smeštavaju kod nas. Naravno, stari ljudi to teško prihvataju, ima neki koji ne žele, koji ni po koju cenu ne žele da napuste dom, ali kad im se objasni da nema, da jednostavno može da budu ugroženi, životno ugroženi, onda oni na kraju prihvate tu soluciju i dođu kod nas. Mada se mnogi kasnije uklopu tu sredinu, pronađu neku srodnu dušu, nekog s kim će da popričaju, da popiju kaficu. Među osobama koje su ovde smeštene, neretko ima i žrtava nasilja u porodici, kao i beskućnika.